Bulevar Kompani, naš podizvođač, je uradio vađenje mulja iz jezera i ono što je takođe bitno, urađena je drenaža samog jezera i čišćenje prostora oko izvora vode kojim se praktično to jezero puni. Kamenički park već poprima drugačiji izgled nego ranije, zahvaljujući gradu i pokrajini, uspešno je spaseno poslednje jezero koje potiče iz kraja 18. početka 19. veka, tada ih je bilo nekoliko.